Zdravo, ja sam Aleksandra i sada ja ću pitati svojeg nastavnika geografije. Uvijek on uči nama o zemlji, reke, strane, gradovi, ali sada ja budu pitati njegovo ja. Zdravo, Silan. Dobar dan, Aleksandra. Zašto ste odlučili biti nastavnikom? Zašto baš geografija? Zašto baš geografija? Od uvijek me je interesovala karta. Kada stanem pred veliku kartu sveta, nekako mi je davala poseban osjećaj, a sjećam se da sam u 7. razredu dobio lošu ocenu i da bih je popravio, morao sam mnogo da učim i tada sam valjda izgleda zavoleo geografiju. A onda sam ušao i u školu jer me uvijek interesovala škola, rad sa decom u prosveti. To je od uvijek bio negdje deo mog interesovanja. Kada vi bili učenikom, vi veoma voljeli, ne znam, tam geografiju i vi imali dobra nastavnika? Imao sam dobre nastavnike i danas ih se sjećam. Nije mi uvek sve bilo lako, ali nekako sam u 6. 7. razredu kada mnogo koristimo kartu sveta, tada sam zavoleo geografiju i rešio da ću da budem nastavnik geografije, kao što evo danas jesam. Da niste bili nastavnika geografije, koje vi odabrali drugu profesiju? Dobro pitanje. Šta bi bilo da nisam nastavnik geografije? Pa verovatno interesuje me, sve više me interesuje srpski jezik i književnost, možda nešto u vezi sa tim, naravno volim da putujem, geografija je povezana sa turizmom, tako da verovatno nešto u tom pravcu, ili neki od jezika, ili bih studirao turizam. Da li se sjeća vaš prvi čas kao nastavnik geografije? Sećam se, to je bilo u jednoj manjoj školi, bilo je sve nekako drugačije nego danas. Verovatno sam tog časa bio, ne sjećam se tačno svega, ali samo znam da kada se završilo da sam bio zadovoljan. Nisam imao veliku tremu, ali verovatno bih mnogo stvari bih promenio da mogu sada da vidim sebe kako sam izgledao na prvom času. Verovatno je to bilo mnogo loše i sada bih našao mnogo zamjerki. Vaš prvi čas bio je težak za vas. Tamo bili li vi malo ispugani? Pa imao sam malu tremu, ali sam nekako bio zadovoljan. Kada se čas završio, na kraju sam ipak bio zadovoljan. I to je bio pokazatelj da sam odabrao pravi poziv i da je zvanje nastavnika geografije, nadam se, ipak bio dobar odabir. Koliko vi imali godine kada postao vaš prvi čas? To je bilo pre 8 godina, znači, ako se dobro sjećam, 27 godina. 27 godina sam imao, kada sam ušao prvi put u učionicu kao nastavnik. Vi bili baš mladi. Tako nekako. Koji savjet biste dali učenikom da bi bilo lakše da nauči geografiju? To se trudim na svakom času geografije da pronađemo, ali trudim se da kažem učenicima da u svemu što radimo pronađu neku svoju zanimljivost. Neko zapamti gradove, ako prati sport, neko pominjemo često geografiju i kada u geografiji često koristimo omiljenu hranu iz raznih država, tako da trudim se da svakom učeniku nađem nešto što može da ga zainteresuje, što nije uvek lako i nadam se da mi to dobro ide. Šta je vam u geografiji najmanje sviđa? Šta mi se najmanje sviđa? Ili što bi deca rekla šta mi je najviše teško? Pa to možda ne smem ni da otkrijem. To pokušajte vi da otkrijete, ali šalu na stranu, nije ni nama nastavnicima sve podjednako interesantno u predmetu koji predajemo, ali možda nešto što ima veze sa ekonomskom geografijom, kada moramo da pominjemo gdje u svetu imamo rudnike zlata, uglja, to je nešto što je i učenicima teško, a mogu iskreno da kažem i meni nije uvek tako inspirativno za održati čas. Šta vi radite u slobodno vreme? Imaju li neke hobije? Slobodno vreme, sve manje slobodnog vremena.
mogu pre da pričam u prošlosti, ali ranije mi je hobi bio skupljanje markica, poštanskih markica, i to mi je bilo veoma interesantno. Imam nekoliko hiljada markica iz raznih delova sveta, čak i iz nekih država koje danas više ne postoje, i volao bih nekad malo da se vratim, da taj album koji sam sakupio volim s vremena na vreme da prelistam i da se setim koliko mi je to značilo. A to opet negde ima veze sa geografijom. Poštanske markice prepoznatljivost su svake države posebno, tako da nije mi ni hobi daleko od struke. Da li ви ima neku anegdotu sa časa? Može neki učenik kazal nešto smešno? Kao i uvek, u momentu ne mogu da se setim, ali bilo je dosta anegdota iz razloga što je ovo srpsko-ruska škola i često neka reč koju ja izgovorim na srpskom, na ruskom zvuči drugačije ili se pogrešno razumemo, tako da to uvek izmami osmeh učenika i onda naravno, što je donekle i dobro, moramo nekada i da se nasmejemo, nećemo uvek da budemo strogi i da vičemo. Šta vam u našoj školi najviše dopada? Najviše mi se dopada to preplitanje jezika i kultura srpskog i ruskog. Mi nešto upoznajemo od vas, najviše da kažemo osim jezika, što mi je veoma značajno, nadam se da ću usavršiti svoj ruski jezik, ali i po pitanju neke kulture, to mi se veoma sviđa. To bih nekako istakao u prvi plan. Hvala za odgovorenje, za vreme vaše. Hvala i tebi, bilo je veoma interesantno odgovarati na pitanje. Hvala na pažnji, vidimo se u sljedećem intervju.